godinama je ulagano u Pirot, godinama je stvarano da bi eto danas došli u situaciju da na neki način budemo ponosni, jer će Pirot za 4 godine biti grad u onom pravom smislu olimpijski grad. Upravo smo preuzeli zastavu olimpijsku i ja sam siguran da će za 4 godine Pirot biti dobar domaćin. Sve ove godine smo ulagali u infrastrukturu sportsku, još više u sportske klubove i u to da se deca bave sportom. I dobili smo poverenje Saveza za školski sport da budemo domaćini olimpijskih igara. Malo u šali smo ranije najavljivali da ćemo biti olimpijski grad, ali sada i u zbilji. Organizovati olimpijske igre, makar li se to zvao školski sport, nije jednostavan zadatak. Videli ste da je Vranje imalo 6.500 učesnika, mi očekujemo još veći broj učesnika u Pirotu. Očekujemo da mnogi volonteri, da mnogi profesori, nastavnici, učitelji, da mnogi sportski klubovi uzmu učešće i mi ćemo početi pripreme još koliko sutra. Potrebno je da naučimo šta od Vranja, mnogo toga od Vranja, da vidimo koja su njihova iskustva i da 2020. budemo potpuno spremni da primimo preko 7.000 učesnika u našem gradu. Generalni sekretar Saveza za školski sport je rekao da je Pirot zaslužio da bude grad domaćin s obzirom na kompletnu infrastrukturu koju imamo. Mi očekujemo da Pirot bude dobar domaćin, počet ćemo pripreme vrlo brzo, očekujemo da gradovi u regionu kao što su Bela Palanka i Dimitrovo takođe stave na raspolaganje svoje sportske terene i smeštene kapacitete i mi ćemo vrlo brzo formirati jedan organizacioni odbor koji će imati zadatak da vidi kako su iskustva u Vranju, da sve naše sportske terene ponovo obiđe, da vidimo šta možemo i treba da uložimo u narednom periodu, jer kao što je svuda u svetu, kada dobijete da ste domaćin jedne velikih igara, to znači da morate ponovo da vidite šta je sa vašom infrastrukturom, da sredimo školske sale, da decu pozovemo da se bave sportom. Ono vaše da budemo sportsko-rekreativno-turistički centar, grad, sada dodajemo da ćemo biti i olimpijski grad. Pa kao što vidite, ovih dana smo bili domaćini državnog prvenstva u plivanju, ovih dana ćemo biti u sledećeg vikenda domaćini juniorskog državnog prvenstva u košarci, tako da mislim da polako neke svoje ciljeve ostvarujemo, to je da budemo sportsko-turistički rekreativni centar južnog ili jugoistočnog dela Srbije. Sutra ćemo i zvanično postati grad, a svemu tome dodajemo i ono olimpijski grad. Ja vam iskreno čestitam. Hvala.